U Železnik, FNP. A odmah si tamo. Ja sam odmah, to je prvi moj ono susret bio i taj prvi trening je bio ono haos. Ono, oni su u stvari burazera mog poslali, to jest teli da upišu, on je tvoje godište. Da, da, pozdrav za Nešu. Da, pozdrav za Nešu. I, ovaj, i onda oni kao, aj kreni ti, možda i ti možeš, možda rano, možda nije, mi nismo imali pojma koliko se kreće. Ono, on došao, kada je to bilo 96, 12 godina, to oni njegovi uveliko već peglaju basket, ja 9 godina, taman. Međutim, ja pojma nisi imao ni pravi, ma nije ja ono visoka, ono dve leve noge i oni mene puste tu, znaš, mi došli prvi trening, ono, na dva koša. Moj burazer, on na klupi, pozdrav za Nešu. I on kao duđe u igru, osuvati kao boli ga noga, znaš. I kao, aj ti ja u igru, kao, čuvaš ovog igrača. Ja čuvo njega i u napadu i u odbranu. Ja uz njega, ono, flaster. Moji izašli, ono, iz sale, sramota ih bilo.